bok, ptico spavalico. Oprosti, samo ti nastavi spavati, ptico spavalico. Bok, pokojo. Bok! Došao si posjetiti staru prijateljicu, pticu spavalicu, zar ne? Bojim se da opet spava kao inače. Čekaj malo, zar se to ona budi? O ne, mislim da je nešto drugo u pitanju. Ojoj, tako je malo nedostajalo. Lopta! Pokoju, to zapravo... Hvala, Pato. Lopta! Da, izgleda kao lopta, ali je malo drugačijeg oblika. Znam, možete li pomoći pokoju? Može li mu netko od vas reći što je to? Jaje! To je jaje, pokojo. Jaje? Jaje? Jaje! Puno bolje. Bojim se, pokojo, da se jaja mogu razbiti ako nisi oprezan. A znate li što je u tom jajetu? I što čeka da izađe? Pato zna! U tom jajetu je beba ptić, pokojo. Beba? Tako je, nisam znao da ptica spavalica sjedi na jajetu. To bi jaje trebalo biti u gnjezdu ptice spavalice zajedno sa svojom majkom. Moraš ga uhvatiti, pokojo. Ptica spavalica će se jako zabrinuti ako se probudi. Evo ga, uhvati ga, pokojo. Sada ga ti uhvati, Pato. Dolazi iz drugoga smjera. Brzo, brzo, Pato. Pato, iza tebe je. Ojoj. Ojoj. Bravo. Kada bismo sada mogli privući pažnju ptice spavalice? Ptico spavalico! Ptico spavalico! Baš čvrsto spava, zar ne? Ništa ne može probuditi tu pticu. Mislim da ćemo sami morati smisliti način kako da ga stavimo u gnjezdo. Da, nažalost, jako je visoko, pokojo. Možda da nam pomogne netko tko je viši, ali tko? Može li netko od vas reći, pokoju, tko je dovoljno visok da nam pomogne? Eli! Tako je. Bravo, jajetu je mjesto tu, u toplom gnjezdu. Hurra, pokojo! Nešto se događa s jajetom. Jaje?
priđi bliže jer ne želiš ovo propustiti. Da, to je mala ptica spavalica. Ili mala i ne baš spavalica. Pa izgleda imamo novog prijatelja kojeg ćemo još viđati, ako ga uspijemo uhvatiti. Bok, vidimo se uskoro.